Pozdrav, ja sam Imir Makeup i danas odgovaram na najtraženija Google pitanja o samoj sebi. U koje sve boje je Imir Makeup bojala kosu? Ajmo reći većinu boja koje postoje. U koliko je Imir Makeup visoka? Imir Makeup je visoka 1,80 m. Je li Imir Makeup povećala usne? Imir Makeup je povećala usne, da. Ali ne znam zašto je to neko tražio na Google. Ima li Imir Makeup pjegice? Imir Makeup nema pjegice, ali Imir Makeup bi rado tetovirala pjegice na svoje lice samo da ih ima. Kupuje li Imir Makeup? Imir Makeup sve kupuje za početak. Followere, to ne. To je jedina stvar koju ne kupujem. Zašto Imir Makeup češće ne snima sa dečkom? Zato što moj dečko nije influencer i mrzi se snimati ako je sramežljiv i da. Dragi moji, to bi bilo to. Vidimo se u sljedećem videu i čao!